Dobar dan. Danas je 21. jun 2020. Izbori u Srbiji za parlamentarne i lokalne predstavnike. Što se tiče parlamentarnih, danas trebamo da glasamo za one iste ljude i zagovornike velike Srbije na prostoru Balkana. Među taj plan je propao, tako da je linija Ogulin, Karnovat, Virovitica, Zagreb, ravnica Slavonije i granica je otišla daleko na Šidu. Možemo s pravom da reći, reći da je srpski hegemonizam i propala demokratija na teritoriji Balkana skupljena pod takozvanoj jednoj maloj šajkači. Znači, Vojislav Šešelj, Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić su zagovornici takozvane radikalske Srbije, koja je propala i, i, i koja nije mogla da se ostvari u snu izgubljenih mafijaša. Što se tiče lokalnog nivoa, mi ovde moramo da glasamo za jednog čoveka koji je došao na vlasti još 2001. godine iz Srpske tajne službe i još državna bezbednost korelih Titovih komunista koja ga drži u Beogradu da do krajči i izvrši asimilaciju totalnog življa u Bosilegradu na etnički čistom bugarskom prostoru zagovarajući onaj isti onaj isti plan velikosrpskih ideologa i stratega koji ne može da se ostvari i koji propada sa propadanjem političkih mozgova. Znači, to je čovek koji već 20 godina na listi laži i pronevera. Na spisku je postavio takve ljude penzionere sa primanjima od 80-100.000, a toliko gladni da moraju da budu u onom saveznom saveznoj listi uh, u lokalnom parlamentu. Onda uh, je postavio i svog uh, Rožaka, Vladimira Mladenova, koga možete da vidite u samoj listi. I još onih njegovih poltrona koji ga drže i mu aplaudiraju. Međutim, kada se i on pusti niz vodu, oni će zajedno sa njima Ja da budu odnešeni kao političko smeće. Naču u Bosnjanu ne postoji kontejner za smeće, bilo koji zid e, poljski vec gdje nije stavljena lista za glasanje do novih susreta. Što se tiče liste za lokalni parlament tu su ušli ljudi koji mu aplaudiraju, koji rade i uzimaju nezaraženi novac trošeći srpski budžet na teritoriji opštine Bosilegrad. Neki od njih će umreti i kao funkcioneri. Samo da kažem da jedan od najvećih na listi je Krum Nakef, nekadašnji direktor doma zdravlja koji je uspeo da zaposli celo selo. Ja sam mislio kada će onda ode u komunističku penziju da će ispred doma zdravlja da mu ljudi naprave veliki spomenik. U svetskim medijima i BBC programa dom zdravlja u Bosilegradu je označen kao Hospital of Resen. Znači, njegovo rodno selo Resen je uposlilo sve meštane. Možda su čak i oni koji su umrli još uvek na platnom spisku. Pored njega je i Ljana Vasileva koji ništa e, ne zaostaje. I ona kada je otišla u penziju, iza sebe je ostavila sina koji je sad na mesto direktora doma zdravlja i kolovođa do koje pre njega je vodio prethodni krum Nakev. Ima tu još mnogo da se govori, ali ja sad nemam vremena. Nastavit ćemo nekom drugom prilikom pozdrav iz başkograda